ušao sam u chat. Vidim šta pišete da znate. Nemoj da se neko iskopčio i to. Ok, ćevapi pravim, znači... kako me čujete? Ajde prvo to. Hoćete da ostavim ovaj mikrofon? Evo, testiramo sad. Slušajte, ok, ovaj mikrofon. I slušajte sad. Evo ga. Kako je sad? Kako je bolje? Možda bolje da me čujete ovdje, da se čuje kako ćevapi, kako trčkaju. Znači, stavio sam vatru na jedan i... au, zamastilo se sve, jebem ti kurac. Ok, ćevapi su dobri. Da, mislim da su možda i gotovi, što znači. Malo su mi zagoreli, ali ono, jebi ga, dešao se. Postićemo malo ovu stranu. To je to, to je to. Ok, prvi mikrofon bolji, a? Ok. Mislim, vratit ću na prvi mikrofon, nemojte da brinete. Čekaj, evo ga, evo ga. Ja sad bolje, a? Ja sad bolje, ljudi. Inače, da znate, možda će malo da kasni zvuk i to, ali kao jebi ga. Hoću da vam pokažem šta imam u frižideru, znači šta ću da jedem uz ove ćevape. Ćevape rolamo još malo, stavit ćemo timer na fonu, trebalo bi da bude sve okej. Evo, pogledajte, znači ovo mi je frižider. Ovo imam... nemoj da se smeja neko, okej, ovo je od sestre, sestra mi je dala najbolje bratu kao magnet za frižider. Ovo je iz Istanbula, kad sam bio u Istanbulu, cool, nema više ništa. Vox frižider, ono, 30.000 dinara u Gigatronu. Znači, šta imamo? Imamo, okej, samo da približim mikrofon ako je moguće. Ne! A, rip mik. Joj, samo da se nije sjebalo ovo. Ne! Jest. Ovaj kabel se sjebao. Ne, neće mi raditi mikrofon. Kako da stavim ovo? A, GG. Ovaj kabel je rip. Samo da ne ostane u mikro. To je najbitnije. Ne! Nije, dobro je. Možda i nije gotovo, ljudi. Samo se iskrivio kabel, to je loše. Sad će brat, ja sam majstor, nemojte da brinete ništa. A ok, neću ovako da vidite šta radim. A ćevapi će mi izgoreti, jebe u malo. Ok, ovako. To je to. Ok, znači uzmemo ovo. Stavimo ga ovdje, na sto. Malo prvo da ostavimo ovo. Vada se, samo da se kabel nije sjebao, ako taj mikrofon ne radi, smorit ću se. Mislim, možda ću kupiti novi kabel, ali to će biti smor. Vidio sam da me prozivate za majicu, ljudi, imam dve Trinity Force majice. Znači nije ovo jedna jedina. Mijenja majice i perem ih. Okej, malo da zategnemo ovo. Ajde, teško, brate. Ja nisam majster. Okej. Good enough. Ajde sad, trenutak istine. Ja ne znam što se ovdje desu. A, i sad će raditi sve. Moram se zapirni ovdje malo. Nešto se sjebao. Koji su možda? Ok. Ajde, dobro. Aha, zašofio sam. I jo, koliko mi se iskrivi ovaj kabel, brast. Ali ovaj kabel ima svuda, to je dobro, tako da mogu da ga kupim i ako se sjebao, ali ne znam da li imam rezervne. Okej. Ali nešto se ovdje... okej. To da izgoreš li ćevapi? Jo, ćevapi, vrati, čekaj. Čekaj da vidim ćevapi, što se dešava. Ušte sam ja sjebao Discord. Okej, jesmo. Vidite. Ja sad dobro? Nije. Sad za desu. Okej. Ćevapi što neče nisu mnogo zagoreli. Neče nisu zagoreli, jede brate ono pomije. Ja mislim da je to to, sad ću dužno da isteče malo. Ovim. Sada imamo u sredini kako izgleda.
Da li je zagorelo? Šta mislite, ljudi? Glasajte, chat. Evo da vidite jedno parče, ok? Ovo je cool, je li tako? To je to? Jeste, jeste, GG. Ugasio sam ringlu. Ovo ćemo prebaciti ovamo. Tako, na metal da se ne sjeve nešto. Mislim da je to to. E sad, samo da li mi mikrofon radi? To je glavno pitanje. Ok, malo da povučemo ona gore. Ja, kako si skrivilo ovo, buraz, GG. Ajde. Trenutak istine. Ako se sjebao mikrofon, ne znam šta da radim, ajde. Upalit ću mikrofon od slušalice. Radi! Ne seri! E se čujem? A čekaj, okrenuo sam. Test. Dobro. Dobro. Izgleda kao da radi. Radi. Okej. Samo ga zategnemo ovdje, to je to. Okej, to je to, mutuo sam ga ja sad. Dobro je, znači radi. Okej, evo da vam pokažem šta imam u frižideru. Coca-Cola Zero. Pošto sam na dijeti, Red Bull, ketchup, šleps da napijamo kurve, ovo mi je neka kao, okej, okay, sad ću vam pokažem, nemoj da se smije neko, okej, okay, samo sako. Oh, sve će mi ispasti. Oh. Hvala Bogu da imam mobile outfit, zašto ti inače, ne znam što bi se... Okej, okay, znači ljudi, ovo je zanimljiva priča. Ovo, nemojte da pišete kao droga i to, zato što stvarno nije, sad ću vam pokažem. Znači imam kao... Ovo je kao neki, neka smesa, zeleniša, u suštini unutra se nalaze, lupam, ashwagandha, zlatna maka i te neke zdrave stvari, kao što vidite sve u prahu i to stavljam uglavnom ujutru, kada doručkujem, stavljam to u smuti. Znači stavim u smuti i onda mi kao smuti bude zdraviji, razumete? Znači nije droga, majke mi, ono, nije marihuana u prahu ili tako nešto, znam da će biti retarda koji će pisati u četu, kao, marihuana u prahu i te stvari. Ok, ali nije majke mi. Šta imam dalje? Imamo jogurt, mlijeko, pijem ovo. Kao vidite, kokosovo mlijeko je ono zdrav život. Imam jaja za doručak, protein, ovo je cool. Još Coca-Cola, ali ova nije zero. Rukola, zdrav život, sirevi, paprika u pavacu, najjača stvar. Ajvar, e, to ćemo uzeti sad, to nam treba. Ajvar... Za ćevape i možda bi mogu da uzmem ove kornišone. To ću uzeti. Okej. Okay. Dobro. To je to. Sad ću ja spremim sve. Okay. To je bro, ne mogu da verim da mi se malo crko, brate, mrtvi mikrofon, ono, koji se može. Ali dobro, bitno je da sve radi. To je top. To je top. Hoćemo samo prebaciti ovdje. Jel vi vidite lepo, ne znam zašto je kamera toliko zoomirana. Vada se sve radi lepo, okej. Okay. Ovo je znak gdje je malo zagorilo, ali nije strašno. Tako da to je dobro. Paprike u pavlaci, dobra stvar. Mešoni i ajvar. Ajmo ajvar odmah da sipamo. Teško mi dravimo ovo svijet. Čekajte, treba mi sad dvije ruke mi trebaju. Nisam lepo otvorio paprike u palac, jebi ga, GG. Ne veze. Okej. Okay. Sada će mi kašika, biljuška, nož. Pa to ću sipati u stvari sve za kompom, realno, tako da je to to. Treba mi tacna, ona je ovdje. Okej. Okay. Još to mi se boli kada boli je
Slušajte komp koliko mi se čuje, slušajte ovo. Ne znam zašto je ovo ovako, slušajte ovo. Okej, okay, ali čujete? Jel se čuje zvanje? Ne čuje se ništa. Ne znam zašto se ne čuje zvanje. Ali ja bih, ne vez, mnogo se glasno čuje, mnogo me to nervira. Dobro, ajde da prebacim ja samo onda sve ovo i to je to. Ja sam se spremio za has. Još mi se boli kada boli... Otopise kod da radi moli, moli. Dobro, top. Malo više masti je izašlo ovdje nego što sam očekivao, ono, ne veze. Paprika u paglaci i kornišoni. Da krenemo, i da krenemo da gledamo neke TikTokove. Dobro je da mi radi mikrofon, ali vreme je uskoro da kupim nov kabel. Dobro. To je to. Okay. Ajme. Test, test. Ali mikrofon okej? Okay. Ljudi, je sve dobro? Test, 1, 2. I gdje ste, braćo, kakva je voja danas? Dobro došli u novi live. Ja se nadam da sve radi dobro. Mi, bukvalno mi je kabel ovakav. Kabel je ono, z. Kabula, ko ti brani. Da, dobro radi, a? Top. A zašto sam i dalje ovako svetao, buraz? Smanjio sam svetlo i dalje sam prejak. Eto, da ne gorim više, to je dobro. Kako ste ljudi, nadam se ste dobro, ja nisam toliko dobro. Moram da vam se požalim, bio sam kod doktora jer sam nešto mnogo krenuo da kašlim. Sad ću da vam ispričam šta je bilo. Šta mi je s tastaturom mrtvom?